Dobar dan. Pozdravio bi i ovako. Par fini sam znači komentara uzu. Čeo bi se zahvaliti znači na podršci. Sam tako nastavite, dijelite kanal. Pozdravio bi Firsa, Suvada, Sajada i Denisa Ljubijankića. Kada sam rođen? Rođen sam 5.11.2003. Gdje sam rođen? Rođen sam u Cazinu. I koliko imam godina? Imam 16, uskoro ga 17, ako Bog da, omiljena boja. Omiljena boja. Dvojim se. Razvam, nija hamen sam. Volim je da boja. Crna. A to što... Crno-bijela. I omiljeni klub. Već se zna, znači Juventus ili Forza Juve. I čim se pravila brati u životu. Bavio bi se, znači YouTube-om, znači koliko bi da mogu subscribe da više. A sve im ti 100k viš, ali ne ide na živci nikakvi. Znači ja bi se dalje napravio brati YouTube-om i tako. Pozdrav, evo ga, ponede, znači. Pozdrav za Firsa, Suvada, Sejada i Denisa Ljubijankića. To je od mene. A večeras, Barca u Lyon. Na zdom. Pitit ćemo, ne znam ću li izbaciti taj video. Bayern i Liverpool, to ćemo vidjeti. Tako da... Što je od mene... Ja sam mislio napraviti pitanje, znači... Poslano sam pitanja, sam fino zabilježio. I tako. Najbolji sam. Ovo da vidjam 500k. Ne, 1000k da vidjam. To je to znači, 1000k. 1000k ovo da vidim samo na jednom videu. Znači 1000k. I poz.